A sada evo zadatka koji je na prvi pogled komplikovan, a u stvari je veoma lak. Ana je u prvom polugodištu iz matematike imala nekoliko ocena četvorki i petica i prosjek tih ocene je bio 4,6. Ako znamo da nije imala više od 10 ocena, koliko je mogla imati ocena četvorki, a koliko ocena petica? Kako mi tražimo prosjek ocena? Pa tražimo aritmetičku sredinu, recimo imamo lupam jednu četvorku i dve petice. Kako tražimo taj prosek? Pa sabiramo te tri ocene i delimo sa tri. Dakle, dobilo bi se u ovom slučaju da je to recimo 14 trećina. Drugim rečima, ako mi tražimo prosek ocena, to će biti neki razlomak. Mi imamo da je prosek ocena ovde 4,6, to je decimalan broj, znači moramo da ga prebacimo u razlomak. Kako se 4,6 prebacu u razlomak? Pa prebacuje se kao 46 kroz 10. U zadatku kaže da ona nije imala više od 10 ocena, znači sve te njene ocene kada saberemo, dobilo bi se 46 i tih 10 ocena koje imamo podelimo sa 10. Da vidimo kako možemo taj zbir da dobijemo. Sa druge strane, da li možemo da imamo mogućnost da je ta devojčica imala manje od 10 ocena u polugodištu? Možemo. Zašto? Zato što ovaj razlomak nije nesvodljiv. On može da se skrati sa 2. 46 kad podelimo sa 2 dobije se 23, 10 kad podelimo sa 2 dobije se 5. Znači ona je mogla da ima 10 ocena, čiji bi zbir bio 46, a mogla je i da ima 5 ocena, čiji bi zbir bio 23. E sad, sve jedno je koje ćemo prve ocene da tražimo. Ali recimo, ajde ako uzmemo da imala 10 ocena. Ako imala 10 ocena i sve su bile petice, pa maksimalan zbir je mogao da bude 50. Drugim rečima, imamo 10 ocena, zbir je 46, što znači da su bile sve petice, proizvod bi bio 50, odnosno zbir bi bio 50, a s obzirom da imamo 46, to znači da imamo 4 ocene koje su bile manje od petice, dakle bile su četvorke. Drugim rečima, imat ćemo 4 četvorke i preostalo će biti 6 petica, znači, aj sad me mrzi da pišem te sve petice, ali ja kažem imat ćemo ovako 6 petica, pa sve to kroz 10. I to je stvarno, dakle, 4 četvorke, to je 16 i 6 petica, to je 30. Znači, stvarno se dobija da je rezultat 46 kroz 10. Dakle, prva je mogućnost da je devojčica imala 4 četvorki i da je imala 6 petica. Sa druge strane, ovdje imamo 23 kroz 5, pa maksimalno što bismo mogli da dobijemo za 5 ocene je da imamo 5 petica, odnosno da je zbir taj 25. S obzirom da imamo 23, to znači da je za dve ocene manje od maksimuma, što znači da ćemo imati dve četvorke, a ove ostale će biti petice. Dakle, imamo 5, 5 i 5, pa sve to kroz 5. Drugim rečima, to će stvarno biti, dakle, 8 plus 15 kroz 5, to je stvarno 23, što znači da je druga mogućnost da smo imali 5 ocena i da smo imali dve četvorke, i da smo imali tri petice. To je to što se tiče ovog zadatka. Pozdrav!